Tiberi danas ponovo na ovoj epizodi. I kao što vidite opet idemo u Clash of Clans, ovo je već treća epizoda i još smo smislili trofejem. Znači i u ovoj epizodi pravimo klansa, to da kažem. Znači vi uđite ako naravno želite. Klan kako da se zove, treba smisliti ime. Kako da se zove? Ime. Clash of može. Tu obavezno uđite. Da vidite tamo pod zastavi, zastav će biti ovo. Dajte crnu boju. Tako, save. Malo. Obana pa uratu i tako to ćemo sve to možemo šesta Srbija Serbia will always neću mi je to nego YouTube. Clash of YouTube će biti Clash of YouTube. Tako ne, ja sam dao. Sam ne nervira crna boja. Onda ćemo zato džabinski završim klip. Ti ljudi koji sam ja Baksus. Извиняюсь, если прошлый
Sad nismo dug. I minuta završuje isto. Dobro. Ja sad ljudi to klan. Dobrodošli ste svi, samo znao. Ne, ovako si. Bre. Ljudi, ja sam žešći baklotkav. Ljudi, ja ću sada poziram klip, pa ću se reći... Ljudi ću pozirati klip, pa ću reći kad napišem description. I ljudi, evo, napisali smo description, kao što vidite. Elder Ganati, to je zasluzi. Udite slobodno. Možda je dobio prvi 5 kojih udjela Eldera. Ili to. Kad ćemo da invitamo, ne? Ako nema veze, ljudi, to je bilo što ste epizode, hvala što ste gledali ovaj video. I vidimo se vrlo uskoro, da tada jedan veliki pozdrav.